Može. E, dobar dan. Evo, moja draga Nataša i ja krenuli smo sad na jedan kružni put. I sad, kakve veze ima kružni put i snimanje o psihologiji i objavljivanje na tom ovom kanalu. Pa ima zbog toga što mi se mnogo emocija skupilo u želudac, u želucu i u grlu i negde sam jako srećan, a negde bih i plakao. Razlog je jedno zaokruživanje jednog perioda u životu koje je počelo tamo negde 86. 7. 8. godine i evo sad se završava, to je nekih 35. 6. 7. godina od kad sam otišao zapravo na fakultet ili kad sam otišao u vojsku. Kako znam da se zaokružuje? Pa povod za to mi je koncert Hladnog piva na koji idemo i na koje ćemo ići i na koje smo išli, gde se zaokružuje jedan proces koji su ljudi opisali u svojim pesmama. E sad pazite, mi ćemo sada proći kroz dosta gradova koja mi jako puno znače. U većini dosta gradova se nešto dešavalo. Bio sam u nekim kontaktima, sazrevao sam socijalno, sazrevao sam emotivno, seksualno, sazrevao sam naravno i telesno. Sticala su se različite iskustva, bilo je gomila neprijatnih iskustava, naročito od 92. do 94. godine, ali i fenomenalnih. I jednostavno, meni niko nije rekao tada kada sam ja ulazio u život, koliko život ima tu svoju oscilaciju, koliko ima tu polarnost. Zapravo, poenta čitave priče sa ovim putem u kojem ćemo proći kroz, ne znam, Užice, neke divne stvari me vezuju za Užice, Višegrad, pa čak i Rogatica, naravno Sarajevo je nešto što obeležava čitav taj period, a zatim ćemo proći kroz Doboj, gde u blizini je rodno mesto moje majke, tu mi i danas živi rodbina, koju nažalost sada nećemo moći da obiđemo zbog dinamike koju imamo, ali koliko sam vremena samo proveo u tom kraju i pre 86. 7. 8. a naročito posle. A zatim idemo do Banja Luke gde se rodila moja ćerka, gde sam živeo dve godine, zatim Zagreb, tu sam proveo jako puno vremena 95. Maribor, gde su se ovog leta, ove godine desile jako važne stvari za mene, za nas. Zatim se vraćamo do Beograda i onda nazad za Kraljevo. I sad se usuđujem da kažem da je na moj životni razvoj uticalo mnogo ljudi, zaista mnogo ljudi. Sedam žena je jako važno za moj život, i majka, i ćerka, i prva emotivna veza, i neke osobe sa kojima sam proživljavao sve i svašta, i naravno moja Nataša danas i nadam se u budućnosti ako odluči da živi sa ovako besnim čovjekom kao što sam ja. I sad poenta čitave priče toga je zaokruživanje svega toga. Zato osjećam sve ovo što osjećam i želim svima da tako nešto osete. Svestan sam da ulazim u starost, rana starost, polako kuca, nije još to, mada po nekim telesnim simptomima reklo bi se da sam onako prilično već u sve to zagazio. Za kraj mi je nešto jako važno, izraziti zahvalnost, pre svega Bogu, a zatim svim ljudima koji su uticali na to da budem ovakav kakav jesam danas i svemu onome što je dovelo do stvaranja ovih okolnosti u kojima živim, pre svih porodičnom kontekstu koji je fenomenalan i kojem se nekako predajem, kao i ostvarivanju nekih ciljeva, želje i ideja koje ćemo zajednički rešavati uz Božju pomoć. Ne znam šta bih rekao, ja ne znam kada će me Bog pozvati, ali kad god da bude, veoma sam zadovoljan onim što mi je dao u životu i želim svakome da to oseti i želim da to i moja deca čuju i prijatelji koje imam, naravno moja Nataša, i svi klijenti sa kojima radim. Hvala puno svima koji su pomogli da imam ovakav život. Hvala ti Bože.